Dobrodošli u fantastičan digitalni cirkus. Ja sam Kane i u današnjem obilasku će vam otpadnuti vilica. Zavrtit će vam se mozgovi, jer ovo je ipak cirkus koji u životu niste vidjeli. Da li je ovo tačno, mamuka? Pa naravno da jeste, a šta ćemo se to vidjeti? Ne žuri mnogo, sada je vreme da show konačno počne. Da se opustimo. Sve je novo, svi smo mi prošli kroz ovo. Sve što treba je da tvoju glavicu... Da se koji! Ovdje dešava! Ne, mlada damo, taj rečnik nemamo u ovom svetu. Ti, moja drugarica, ne shvataš da si u predivnom svetu gde je sve moguće. Osim psovanja. Slušaj, možda će ti ovo zvučati malo čudno, ali mi nekako ne možemo da... Nema izlaza! Šta? Oh, čuti, Jax. Ali istina je. Dobrodošla u novu kuću i novu odeću. Nova kuća? Šalite se, zar ne? Ovdje smo zarobljene već godinama, a naročito kralj. Radi na tome da ne postane luda. Ovo je svi zapravo noćna mora i trebala sam još odavno da se probudim, zar ne? Kako god ti kažeš? Polomljena mi je maska za smejanje. Pa, Kane, šta ćemo sledeće? Razmišljao sam da našoj novoj drugarici pokažem još više od ovog cirkusa. Spremna, nespremna, krećemo avanturu. A evo ga, cirkus. Bitno je da gledaš od spolja jer ipak ima tu i... I još mnogo toga. Čekaj malo, mislim da sam u avanturi vidjela vrata za izlaz. Da li su to ta? Kakva vrata? Da ima izlaza mi bi već odavno pobegli. Da, o čemu to pričaš? Ne brinite, to je samo digitalna halucinacija. Pričajmo o nečem drugom. Kako se zoveš? Moje ime? Pa ja sam... Svako kuđe ovaj svet prosto zaboravi na svoje ime, a pošto ja ne mogu da vam kontrolišem misli, onda možemo lako pronaći kako da te zovemo. Kako se zovem? Ma ne brini svojom malom glavicom, tvoje ime može biti bilo šta. Šta misliš o... Zvuči... Znam, užasno, promenimo. Šta kažeš na pomni? Kako god. Jesi li za tortu? Ti mama, zaj! Igramo igru da ćete uhvatiti oblike. Da oni mogu da uhvate bilo šta, bilo gde. Zašto to rade? Kako ih zaustaviti? To je na vama da otkrijete. Zabavite se i srećno, moji mali genijalci! Šta je sve od ovog značilo? Ma to je samo Kane. On svaki dan tako smišlja logičke igre kako bi sprečio da stvari ne izmaknu kontroli, znaš? O čoveče! O ne! O ne, rasparčali su zublu. Pa hoćemo li nešto jesti? Hej, možemo da posetimo Kofma. Klonim se da bi baš teo da upozna Pomni. Moj predivan dvorac! Kralju, da li bih teo s nama do Kofma? Ha, Kofma? Pa i ne bih baš išao do njega. U poslednje vreme malčice poludo tražeći nekakav izlaz. Nekako kao i ti, Pomni. Okej, dojadile su mi više ove stvačice. Rada, ja i Pomni ćemo posjetiti Kofma.
dok ćeva plačljivica i huha pronaći zublu. Ha, misliš li da njih dvoje mogu ići zajedno? O, ja to već sve znam. Oni su dovoljno stabilni da se brinu o takve stvarima. Moja maska za smijanje i dalje polovnjena. Ha, o, izvini, uplašila si me.